Svoj dan predškolska ustanova Čarolija ranije je proslavljala priredbom u kojoj, nažalost, ne mogu da učestvuju svi mališani. Zato su u prošle godine rešili da ovaj dan, koji je u svetu posvećen porodici, u buduće obeležavaju malo drugačije. Sada se tokom čitave nedelje organizuju brojne aktivnosti za decu, ali i njihove roditelje. Deca vole da roditelji dođu u vrtić kad god imamo te neke kreativne, edukativne radionice. Tu se vidi koliko deca vole da uživaju. Ovo je nešto novo sad što ste videli, što mislim da je izuzetno dobro i za decu i za roditelja i za nas vaspitača. Uvijek imamo neku novu situaciju, neku novu pozitivnu atmosferu i tu se rađaju neke nove ideje i kreacije. Tako su i ovoga puta u svim objektima vršačkih vrtića, mali i veliki, zajedno crtali, učili, izvodili lutkarske predstave, modne revije, pravili maske, bavili se sportom. I roditelji kažu da im posle napornih radnih dana ovakva druženja zaista prijaju. Mislim da je veoma korisno, zato što se tada roditelji i deca malo druže i upoznaju više sa radom svojih vaspitača, saznaju šta one to zaista rade sa decom i korisno je, igramo se, družimo se, upoznaju se roditelji međusobno, deca se zbližuju i to je zaista kreativno. Ja ću posle čitati jednu bajku, srpsku bajku. U vrtiću je, osim kada se obeležava ovaj dan, bilo mnogo aktivnosti gde smo bili uključeni i roditelji, što se jako dobro pokazalo. A kolektiv ovaj baš Leptirić, moja devojčica je recimo treće godine ovde, manje je brojni nego ostali, ali je jako sve lepo funkcioniše. Brz tempo života i svakodnevni problemi često mogu ozbiljno narušiti međuljudske i porodične odnose. Na ovaj način u predškolskoj ustanovi Čarolija podsjećaju na prave vrednosti i lepote i ukazuju na to da roditelji ne treba samo da budu uzor deci, već i da oni od njih mogu dosta naučiti i svoj i život svoje porodice učiniti lepšim i rasterećenijim.